Беларуске воздухопловне снаги данас су оборили две руске беспилотне летелице у близини белоруског града Гомеља, преносе белоруски медији. Истовремено, и руски званичник Владимир Рогов је на свом телеграм каналу навео да је дрон ушао у ваздушни простор Белорусије. Како наводи група белоруски Хајун, више белоруских борбених авиона наводно је пресрело беспилотне летелице у близини града Гомеља око 1:30 по локалном времену. Град се налази на око 30 км од границе Украине и Белорусије. Трећа руска јуришна беспилотна летелица наводно је ушла у ваздушни простор Белорусије око 2:30 ујутру, али белоруски Хајун није пренео додатне информације о овом дрону. Овај инцидент је други пут ове неделје да су белоруски борбени авиони ангажовани да заштите ваздушни простор те земље, а група је објавила и видеоснимак наводног обарања дрона изнад Гомеља. Ruski dronovi su prethodno navodno skrenuli sa kursa u pravcu Belorusije, tokom vazdušnih napada na Ukrajinu u više navrata, ali ovo bi bio prvi poznati slučaj da je beloruski avion uspešno oborio rusku bespilotnu letelicu. Beloruski Hajun navodi da je beloruski borbeni avion pokušao da obori rusku bespilotnu letelicu tipa Shahed koja je uletela u vazdušni prostor te zemlje 29. avgusta, prema podacima grupe, ruski dronovi su upali u beloruski vazdušni prostor u sredu, kao i 26. avgusta, Ministarstvo odbrane Belorusije nije komentarisalo navodni incident.